Pozdrav svite gledači, tuka je Toti. Deniska će snimame. Deniska će snimame. E, samo i ti. Hello. Da, Deniska smo je v majski cvet, v struga. E, se ja će mi pokažem salat. Atomska bomba. Znači imam je, ovo je atomska bomba. Znači to je bomba zola dinamit. Samo gledam. Malo se rače me trujemo. E, nijem telefon. Meni, gleda će se ra, a Toti Games će mora malo da ga trujemo. Ne! Prijatelj spremni. Ne! Oh, I'm so sorry, prost. Ne! Oh, shit. Sada da mi ga pokažemo drugi te kreveti. Evo ovdje punjač, evo ga balkonot. Evo je atomska bomba. Evo ga krevetite imamo. Evo ga telefonu tut. Pod krevetite imamo atomski bombe. Moj drugar. Neko znajete ko je ovdje? Do mene. Masti. Ovdje je Leo Nikola. Ovdje je na YouTube bro. Samo... Samo sluša. Sada će spravljamo jedan challenge. Če mu prskam na Toti s osparijo tom deko kje venete i to mnogo prže. Ajde. Prže? Oh my god! Ne, se ne smeš. Deka prži. E, šedneš. Se jedna druga, ta? Se izvinula mi za to što pitka, ne znam da li se slišate vas. I da. Znači, ova pržeš vam samo malku. I to biše se za ovo epizoda. Za ovaj kratok vlog. Da, potočno. Ako vi se dopadne, ostavite like, share, subscribe. I pozdrav.